Sve. Ne znam šta rekao, dalje se mi ne sviđa. Majko, zajedno. Možda se ne krije. A što si rekao da si Sanja jutro? Oko španska serija. A šta ti rekla? Jel ti sad opet rekla? Da, to bilo, da, rekao. Moš bre u pičku, bre, mafija. A neče, njeno mi te je što si je sanjao. A ti kvarna si. Nisam. Jesi. Viš ti što ona kaže. Jovana, nisam. Ti se prva tuširao. Ma nisam. Ja uče... Prvo sam išla da vidio si što sam radila oko kreveta. Išla, ustala sam u pola tri. Ušla, upušim cigaru. Pazi, upušim. Kad je to bilo? U pola tri. U pola tri ja ustala, da. Ja ustala, pušim cigaru. Bio Gačić u Budanu, pravo veš, ja ušla zapalila cigaru, on ustao, došao tu, to me rekao, ja otišla pravo peškire, čarape, vamo tamo, odem u radionicu, krenula da sređujem, izbacila sve ono sređala, ušao na minut, ja kažem, evo vidi, i on ne znam što je rekao i ode. I posle toga ja nastavila to sređivala, sigurno sat i po vremena, onda smo seli na zidić, pušili cigare, bleli, pa sam onda čisto oko krete se istuširam, preznojila sam se, brate. I ja uđem, rekao, ja se izvinjam, rekao, ne smetam, ne. Rekao, samo ako nije problem, ono, da se okreneš u fazonu na drugu stranu. On se nije okrenuo, ali nije gledao, nego pričao lemur. Bio to sam čula da nije gledao, to je to. Ja sam prištala s nekako, pa lemur, to bacuje cirkus, to znamo šta, mene briga, mene ne interesuje, razumiješ, neću da... Niti planiram da ugrožam bilo šta, ali pa rekao mi čovjek da mi sanje. Ali ne može, ne, znam ja to, ali ne mogu da više dolazim u situaciju da mi stižu neka pitanja. Pitanje što je rekao? Rekla sam. Sad sam rekla. Ja sam rekla komunikacija nula. On je rekao da vidim samo kako će tvoja drugarica izdržati. Ja sam rekla, ja. Ti reci, slušaj, oni ti može da bira šta će da sanja. Ne zanima me, ne zanima me, neću da dolazim. Samo dođe. Sad si ti kvara. Neću da dolazim u situaciju da mi stižu pitanja i budalaštine, razumeš? To me ne zanima. Slušaj, sanjao je pa je sanjao, ti ga nauči da ne priča. Ne zanima me, neću da dolazim u situaciju. Znam da je tebi smiješno, ali meni nije, više mi nije. Stvarno mi nije smiješno. Nije, nego ne može neko se krivi ako je sanjao nešto. Ne, to neđe u posvijesti, su misli i dolazi san. Ali druga je stvar ako priča o tome nekom. To jeste to. A ti da kontroliše san, to ne možeš? Ja to i neću da kontrolišem, neću ništa kontrolišem, ali neću da mi stižu neprijatna pitanja i budalaštine, to neću više. Neću da se ponavlja, jer je ružno. Sinoć i na nominacijama, to što ružno je. Jesam ja lepo rekla na nominacijama, sve kulturno, uredno. Jesi ti nikakav problem napraviš tu, jel? Smešno, Zamir kaže poc. Ti jedino da ne ustaješ iz kreveta. Šta da? Da ne ustaje iz kreveta, jedino to ne pravi nikakav problem. Ma da ja znam, joj, zanimljivo, pusti ti. Ja te, nemoj meni. Nije ona. Znam te. Ja onu volim, majke mi. Slušaj, ona može ovdje da igra koč igra, da radi što će. Do njega. Pa znam, zato i kažem. On treba da odluči da li će da dozvoli pristup ili neće. Kakav pristup, kod je jedan? Evo ti sinoć, evo ti čovjeka. Evo, svećiš šta je bilo? Šta je bilo? Evo ti, gdje reči Samir i ja sedimo i pričamo. Ćaskom, naravno. Samir. Dobro, dobro. Pa ispričaj šta je bilo, da ne budu reći. Šta je bilo, ispričaj. Nešto ona je rekla tamo, poručila Pavlu, je li ima laku noć kao ovaj... I on je odgovorio laku noć, razumiješ? Razumiješ? Nešto se strašno, ali... Ovako, kako si objasnio ti to? Pa ne, nije mu se spavalo, nosio onaj povez oko očiju. Znam, bila sam. E, kašlja. Komunicirali smo ja i on. I ovaj, to je, ništa ono ne radi, koliko ja vidim, jedino da on ne radi neke stvari u smislu koje tebi smeti. Sad sam mu rekla. To je to. Ne želim više da dolazim u situacije. Kao što je on kod tebe htio da promijeni, ne znam da li je promijenio neke stvari koje se njemu ne sviđaju, tako i ti imaš pravo da... Rekla sam mu sad sve. Da kažeš što tebi ne odgovara u toj vezi. Ide, ne ide, što ćeš, ideš da... Meni znam, ne znam, rekla sam sad sve. Da se čovjek ne ponižava, da čovjek ne... Da ima neko samopoštovanje, ti kažeš što ti smeta i to je to. Rekla sam mu sad ispred. Što je tebi sve smiješno? I rekla sam smiješno zato što njoj je zanimljivo. Njoj je zanimljivo, rekla sam.
Pa idiot. Rekla sam i njemu, kažem i tebi. Ma ja neću, meni majke opiti njega. Ovo je mene neki. Ja sam rekao sve što je. Ja ne mogu ovo neći da mi... Rekla sam. Dobro, dogovoreno. Veru mi, ja sam ti drug, mene, kod mene ne moći. Ona je sad ozbiljna. Njoj... Pa naravno. Njoj ove stvari nisu zebanci. Pa naravno da nisu zebanci. Ja sam zebanci, ja i nije im prijatno. Njoj nije lako. Naravno da nije mi uopšte prijatno, zato što ne ružno. Ovo je nekako se vezala za njega, osjećaj neke emocije. Ja sam rekla da se ljubila i iskreno, nema šta. Ja sam sinoć rekla na nominaciji šta sam imala, nema više šta da dodajem. Dobra, i on malo iskreno, znaš. Vidi ti imaš pravo da kažeš što ti smeta, što ne smeta. Možda neke stvari kod nekoga ne mogu se promijeniti, možda mogu. Sve zavisi da li je neko voljan, da li hoće, da li može. Ništa, vidjet ćemo. Ako je prava ljubav, pobijedit će sve. Samire, prestani s tom poezijom. Ja samo pričam, mislim da ništa loše nisam. Ja sam zdravo razuman čovjek. Ne mogu. Dosta, dosta. Što ti radiš, brate, mili? Da ne znam. Što se smiješ ko luda na brašnu? Ti si kvarna do bova. Eto, vidiš. Kvarna, sto ona, vidi. Da, ali, rekao, ja sam rekao sve. Mislim da sam baš, ono, nepristrasno rekao realno ovaj situaciju. Nisam majke, ja piti jutro sam rečak. Ne zanima me. Ja sam rekla reči. Evo, rješili smo to, rješili smo da nema više komunikacije. Nema. To je to. Nego, meni smiješa njegova mirnoća, ne mogu. Što si tako miran? Dogovorila sam se, pa ćemo vidjeti. Sami. Vidi, ja još šta ti. Što si čekaš u meni, da dubi na glavu? Što si kvar? Ti sam realno rekao. Reci koja riječ nije bila. Možda neke stvari mogu da se promene, možda neke. Realno. To što tebi smiješna moja mirnoća, ovo situacija, ja ti tu ne mogu ništa. Kurim se ti. A što sam ja uradila sa mirom? Ništa. Evo iskreno pričamo druga vez. Ništa. A stvarno ništa, ja verujem mi ništa. Nego, ne, meni u ovom, evo sad na prvi bi, evo ti. Eto, vidiš. Oj. Ništa, ništa. O... Ništa nisam uradila. Nisi ništa. Opet na kraju krajeva, ovaj, i da jesi, a nisi. Nisi. To muškarce. U smislu, šta će, šta on radi? I žena, treba u ovom slučaju ona da se brine. Da se brine samo o njegovim postupcima. Tako je. O tvoji. Jer ja ne znam. A pri to ti ništa ne radi. Ništa, veruj mi, Samer. To što poželiš čitavoj sobi laku noć. Kultura. Da, kulturici je stalo. To što se kupaš, gdje se kupaš, gdje se svi kupamo. To što. Što da radim? To što te neko sanja, to nije tvoj problem. Eto ti, pa jesam upravo. To što si nekome u posvijesti pa te sanja. Kako? Nek mu kaže nemoj da sanjaš. To je to. Neka naruči snove za sutra. A u iskreno? Sad je poenta da to što se sanja, da znaš da li treba da se kaže i kome. Da, da, da. To su te stvari. Strašno, brate. A vidiš, još ja krivo opet. A vidiš ti? Kaže... Kaže, ovaj, nađi muško od plastelina i oblikuj ga po svojoj volji. Jedino tako naći ćeš nekog ko će ti biti od mene bolji. Jo, majk! Ja, moguće si ti rekao, pa ti ne možeš da odlučiš da će čovjek da sanja. Pa ne možeš, ne možeš da nekoga će da što će sanja. Ili da se ljutiš što sanja. To je neđe u posvijesti. Da, da. A ne mora da kaže, on je došao i rekao jutro su pola tri, to. Šta da radim ja? Sad ja kriva, eto vidiš, pa nisam ja sanjala. Ja rekao kako je sanjala? Pa kao nije rekao kako, ali nešto je... Ne mogu sad tačno da citiram, tek sam se probudila u fazonu kao, znaš ko. Šta ti tu kriva? Nemam pojma. Što postoji?
Sanjati nije grijeh? Nije. Nikakav. Nije on ništa loše nije radi. E sad, ona treba da kaže meni smeta ako ti prvo smeta je sigurno što je sanjao te. E tu ne može ništa. Ali može da kaže, slušaj ti, ako opet budeš sanjao, nemoj slučajno da je kažeš. Da. A nemoj ni meni. Ček i Dario rekao, opet. Opet je rekao da. Da. Znači nije prvo. Nastavlja se. Što znači to sad? Piše se ono, kad se probudi, piše nastavit će se. Da, vidiš ti to. A? Televizija pretenta. Strašno. Ja ništa loše nisam rekao. Ja sam rekao sve zdravo razum. Tako i tako, tako i tako. Tebi šta smeta, ti imaš pravo da kažeš, da pokuša to se promijeni. Kao što je ono tebe tražio da mijenjaš neke stvari. Tako je, da. Ti si promijenila. Može, može, ide, ide, ne ide, ne ide. Pitanje na šta si ti spremna da pristaneš, na šta ne. Mislim, Jovan. Da, da. I to je to. A to što ti prođeš, neđe sjedneš, nasmiješ se ovako, što si što ti kažeš. Ljubazno. Šta si ti krivo. Tako je. Eto, vidiš, moja ljubaznost je pogrešno tumači. Nevjerovatno. Ti sad ispadaš krivo što ti je neko sanjao i što ti je neko rekao te sanjao. Eto, vidiš. Da. Daleko bilo. Eto, tu si mi prva komšinica, ja znam, ti nemaš tu nekih, pogotovo tu nekih zlih namjera. Ne, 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 si vidio ti. Nekad se smiješ nekim reakcijama, zanimljive su ti, ono, ali ništa sada, da ti možeš u tom nekom kontekstu da se kriviš. Ma kakvi? Ne, ne. Ali ti je sve zanimljivo. Pa šta da radim sam? Pa šta, do sad ne ođem? Pa do osne mora se sme... Pa nisam, ja sam htjela da umrem od smega, šta ću? Što ova garnitura čudna nekako. Mekša je. Ovo je na stara? Da. Ali šta si? Ja razumijem nju. Njoj sigurno se, možda nije toliko koliko priča, ali sigurno se primila. Da. I normalno je da je ne prije neke stvari, normalno. Ali to treba da riješi sa svojim dečkom. Da. Ne s tobom. Ja kriva sad, vidiš? E. Još sam i kvarna. Jes, kaže kvarna. Svašta. Bož bez vas. Gde ste? Trening, a? Ne znam da li je da odspava malo. Ali kad sam vidio sastav ekipe u toaletu. A ja zašto, kako će onda reagovati? Ja rekao, ta kamera hvata, rekao sve. Ako se stidiš nečega, okreni se. A ovako mu facu. Došao je. Svašta. Dobar je vaš muh. Jeste. Dobar, dobar, samo što i on sam, iako on to neće prizna, sam sebi ne može da oprosti neke stvari, pogotovo te prve korake koje napravi. Sad bi sve dao da ponovo uđe, drugačije bi odigrao igru. Ne bi ga. Niko ne kaže bi si što desilo i ostalo, ali skroz drugačije pričali smo o tome. Da, da. Ne znam da li da spavam, šta da radim. Ide malo da drema. 7:46. Idem. Evo, ja ću tako možda od 8 do 10. Nego, ponedjeljak mi je uvijek težak, nešto ne naspavam se. Ne naspavam. Kako ovo sam se protumačio? Pa, jesi vidio? Njemu prijao. Pa to ti, pa ja. A, Samir, ne vidiš ti to? I ja kriva. Evo, ti si živ sve dok nisi uopšte ono subjektivan, razumeš, u smislu pristrasa. Ja bih rekao kako je. Tako je. A? E, sad ovo mi nešto djeluje da
da ono, ako što si ti rekla, nije toliko ozbiljno u toj priči. Da, da. Ona je ozbiljnija. Ja mu se misli na neku drugu stranu, samim tim i snovi. Nije ga ni njemu lako. Misliš? Ne pomogu. Zajebano. A možda je išao tu bolje ovaj vrabac u ruci nego ovog na grani. Smije se sad. Si vidio. Smije se, uvatio se za glavu. Posle Maja kriva i Maja kvarna. Zašto sam kvarna? Ja sam sve samo nisam kvarna. Ne, u ovoj situaciji nisi uopšte. Gde si, Aleksa? Gde si, priče, ne mogu spavati, nemam šansu. Sjedi. Sjediš ljudima. Sam misli, ja sad kvarna. Znam misliš da sam doživjela? Situacija je delikatna. Misliš? Mnogo ođe su ozbiljnije stvari nego što ti misliš. Tebi je žal, nekima nije. Šta je bilo Samir, objasni čovjeku, molim te. Bolje će tebe da razume. Karamo. Situacija između ovako ukratko Jovane, ovoga Uroša i Maje tu. Neko. Uroš je sanjao Maju. On, Jovana se ljuti što je sanjao Maju. On ne može bira koga će sanj. Neđe otprilike sanjamo ono stvari o kojima posvisno razmišljam. To je čije. Druga stvar je Aleksa, što ovaj, ja sam rekao na njemu to ne može zamjeri. Može samo da mu kaže, ako mu se to opet desi, da je ne priča. On je otišao njoj, rekao prvo. Razumiješ? Onda se desilo da je bilo ovaj, sasvim slučajno kupanje tamo. Ovaj, meni? Njoj je rekao da je sanjao. I sad je tu svratila da otprilike kaže da je ona kvarna tu. Maja nije kvarna po meni to. Ne. Ne može ona da bira ko će da je sanja, ko neće. Da misli, ako je? Ovo je, ako smetaju neke stvari, ona treba isto da kaže i da pokuša promijeniti. Aha. Moli. 10-8. Pa, e, bravo. To je zvanično. Pusti me toga, sad je samo neko drugi kriv, brate. Yes. Pusti me ti gluposti. Treći. Treći? Da. Alek sam mu to isto. Brate. Ne, ne, u ovoj šali je sve istina. Tako je. Ne znam šta da kažem. A zumeš? Vidi si njemu to prijele i sad poslije toga smješka da se ustavlja. Da. Još sam pušao ovdje. Meni je ovu djevoječicu žao, ali... A što meni da kaže da sam ja kvar? Previše iz situacije gdje je možda donja tu. Ne znam. Na šta je greška? Kad muškarac, evo ti si muškarac, Bože ti što bolje znati nego ja. Kad odmah vidi da mu je sve, kapiraš me. Ono? Ovo ne, već šta? Da. Možeš ti da postaviš neke, kako bih rekla, granice, neki dogovor pre nekih učinjenih stvari. Posle toga, tako kasno. Sve zavisi ko kako razmišlja, šta ko zna da cijeni, šta ne. Da li nekome kad se recimo ženska preda na neki način, da li on to zna da cijeni ili misli da je tu on pokorio i da je sve završio, da mu više ništa treba, da li ga radi ili ne radi. Da, da, da. Znači, pravi čovjek, pravi muškarac bi trebao da cijeni to ako mu se neko, malo te ne u potpunosti predaje, stav. Evo, to je Šartić iz primjer. On to zna da cijeni i traži. To se sebe daje 100%, traži 100%. Tako je. A imaš ove, što čim...